Evo, gospodine Beriša, da krenemo razgovor sa vama. Prvo, najnovija vest koju imamo i da se osvrnemo na tu informaciju koju smo imali prilike čujemo u toku jučerašnjeg dana, jeste da je gradonačelnik Štrpca Dalibor Jeftić razgovarao juče sa građanima ove opštine o bezbednosnoj situaciji, a zatim je zaključke sa sastanka preneo i komandantu KFOR-a za region Zapad, pukovniku Ivanu Marutu, i tražio je dodatne bezbednosne garancije za građane Štrpca. Kako sada vidite bezbednosnu situaciju, pre svega, eto, na jugu naše južne pokrajine? Sigurno da ona u ovom trenutku ne može se govoriti da je potpuno bezbedna, nego je jako osetljiva. A kada se tiče izjave gospodina gradonačelnika Jeftića, je logički njegov postupak u ovom trenutku, jer on nema druge mogućnosti sem da se obrati komandantu KFOR-a, odnosno pripadnicima KFOR-a, jer se pokazao da bezbednosne strukture koje u ovom trenutku funkcionišu na Kosovu nisu te snage koje bi Srbima na centralnom delu Kosova i na samom severu omogućile da se Srbi bezbedno osjećaju, da se bezbedno kreću. Ja sam više puta govorio, čini mi se, jednom prilikom i kod vas u emisiji o tome da je opština Štrpci jedna od najosjetljivijih opština na prostoru Kosova, jer su Srbi u toj enklavi, slobodno možemo reći, su zaokruženi sa svih strana i imaju i same Albanci sa unutrašnjim. Kada posmatramo konkretno zadnji slučaj koji se odigrao, Matica Albanaca je osudila takav postupak pripadnika kosovskih bezbednostnih snaga. Zapravo čovek koji bi trebao da se bavi bezbednošću građana, on je njih na Božić ugrozio. Albanci nikada nisu to činili da na sveti dan, kada je najosjetljiviji dan za Srbe, da se tako nešto i dogodi. Predsjednik opštine, odnosno gradonačelnik, u ovom trenutku bi morao da mnogo drugačije, zapravo Srbi su pokazali njihovo jedinstvo kada su se u nedelju okupili u Štrpcima i pokazali koliko im je stalo da prvo žive bezbedno, da žive na njihovom, jer Srbi u Štrpcima i uopšte u Oklao, na Kosovu, nisu na tuđoj teritoriji, nego su zapravo svoji na svome. I obaveza je preuzeta od strane. Kada je tadašnja Savezna Republika Jugoslavija potpisala Kumanovski sporazum, KFOR i NATO i KFOR su se obavezali da će im obezbediti sigurnost. Međutim, vidimo da Albin Kurti i njegova vlada u ovom trenutku je se udružila i drugačije postupa. Znači, sad imamo jedan nov metod delovanja. Od kada su u vladi Kosova ušli gospodin Rašić i gospođa Rada Trajković, imamo zapravo stvaranje jednog novog kluba, možemo tako da ga nazovemo, jer zanimljivo je, Bogdan Bogdanović iz Otpora, iz Beograda, je 16. decembra imao sastanak sa Rašićem i Kurtijem, i to je zapravo ona ekipa koju je Kurti najavio da će stvoriti svoje Srbe na Kosovu, koji će u ovom trenutku učiniti sve. I jučerašnja izjava gospodina Rašića da formira zajednice srpske opštine najiritantnije što u ovom trenutku, tako možemo slobodno reći, jer ne treba da nosi taj naziv zajednice srpskih opština, nego bi moglo da bude nešto sasvim uobičajeno, koje nema veze, koje nema ništa srpsko u toj organizaciji, odnosno vidi se da Albin Kurti i kroz miting koji je bio istovremeno u Štrpcima i onaj koji je bio u Mitrovici i ono što se je organizovano gospodinu Petkoviću za vreme Božića u Zubinom potoku. Sve je to sada jedna nova metodologija koja novi je pritisak koji se stvara na Srbe. Nažalost je tu dete nastradalo i žrtva je toga. Prema tome, u ovom trenutku je izuzetno neophodno, imajući u obzir i posetu današnju koja je najavljena od strane visokog zvaničnika na Kosovu, trebalo bi da ide u tom pravcu da se prvo obezbedi bezbednost, sloboda kretanja, i tek onda da se razgovara o bilo čemu. Jer zaista imali smo prilike tu stravičnu sliku
tog Stojanovića, mladog dečaka, da vidimo kako se taj njegov strah, zapravo kogod je normalan, mogo je da vidi taj dan da se to nešto strašno dogodilo. Upravo tako. U studiju nam se pridružuje Branko Radun, politički analitičar. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. I evo sada kada je gospodin Beriša rekao, dakle, ta bezbednost Srba na Kosovu i Metohiji treba sada da bude jedno od ključnih pitanja sa svim zvaničnicima koji će dolaziti u okviru ove diplomatske ofanzive narednih dana. I upravo je to kao jednu od crvenih linija naveo i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Naveo je da postoje tri crvene linije sada kada je reč o pitanju Kosova i Metohije. I evo, ajde da i kažemo šta je to rekao. Prvo, sve što je potpisano mora da se sprovede. Drugo, mi ne možemo da priznamo nezavisnost Kosova i Metohije, da se složimo da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. I treća linija je upravo bezbednost Srba na Kosovu i Metohiji. Koliko možemo da istrajemo i koji su sada naši manevarski, koji je naš manevarski prostor da ove crvene linije držimo upravo na stolu? Pa, imamo na svojoj strani potpisane ugovore i ono sve što je dogovoreno i u Briselskom sporazumu, onom prvom, 2013. Znači, na našoj strani su i principi i ono što je potpisano. Znači, to je ozbiljan argument. Kad nekom kažete, ajde da ispunimo, mi ispunjamo naš deo, vi ispunite vaš deo onog što je potpisano. Iako Srbija jeste u slabijoj poziciji u odnosu na Albance, zato što iz Albanaca stoji NATO. Ali ono što je potpisano je potpisano. Tako da mi moramo da se držimo i principa i ugovora i da insistiramo na tome. Kao i ovaj zahtev da se vrate bezbednosne snage Srbije na Kosovo. I to je po rezoluciji 1244 i po sporazumu koji je, da kažemo, Kumanovskom sporazumu, tom, da kažemo, zajednički je tu navedeno da će se u budućnosti, znači, to desiti. Naravno, KFOR i NATO je to ignorisao. Na nama je da to tražimo. Sad, koja je šansa da se to desi? Pa nije velika. Ali a šta mislite morate smo dobili tim zahtevom? Što smo uputili taj zahtev? Šta je taj vidite, potez vi, značio zapravo? Pa, ovako, mi smo krenuli malo priču. Do sada je bilo uvek, Srbija je nekako bilo u nekoj defenzivi. Mm-hmm. Sad smo prvi put mi rekli, čak ajde da vidimo tamo šta piše, jel tako? Mm-hmm. To su i dalje važeće rezolucije. A 1244 je i dalje važeće rezolucije koje Zapad ignoriše. Oni su čak političare koji su se spominjali radili su na neki način protiv njih. Znači, neki srpski političar koji pomene rezoluciju 1244 rizikuje neku vrstu, ne sankcije, ali neku vrstu kampanje, pritisaka. Znači, bilo je zabranjeno, maltene, da se ona pominje i u razgovorima i u medijima. To je jako značajna stvar da se neke stvari iznesu u javnosti. Znači, mi smo to tražili od KFOR-a. Znači, sledeća stepenica su Ujedinjene nacije. Znači, imamo mehanizme. Naravno, mi znamo da ako se desi, da kažemo, sednica Saveta bezbednosti koja jedan može da odlučuje o tim stvarima, je da će to, da kažemo, Amerika i Britanija blokirati. Ali, mi šta smo dobili? Dobili smo to da na neki način pokažemo da smemo da tražimo ono što nam pripada i da nekako prebacimo lopticu u njihovo dvorište. Sad oni moraju da odgovore, da obrazlože, a nemaju obrazloženje. Pa kao nije to baš vreme, nije baš zgodno, ne znam šta, oni misle da to ne mogu. Oni da kažu, nema Srbija pravo na to. Ali će nekako, da kažem, da to uvio oblade. Znači, mi smo dobili šta? Dobili smo da se pojača naša pregovaračka pozicija. Znači, vi kad nešto iznesete što niste do tad, a imali ste pravo, vi negde onda stavljate na sto, na neki način trgujete sa tim. Znači, dobro, šta ćete, dobro, nećete pustiti nas na Kosovo, ali šta ćete učiniti da Srbi na severu budu bezbedni? Šta će učiniti KFOR? Onda oni kažu, dobro, ne znam šta. Onda oko zajednice srpskih opština.
Znači imamo to potpisano, ajde da vidimo šta ćemo sa tim. I recimo Escobar, ono što je meni dosta značajno, ta zvanična Amerika i ono što govore zvaničnici State Departmenta, je onako vrlo korektno, oni govore mora se desiti zajednica srpskih opština, bez obzira da li će u tome učestvovati prištinske vlasti ili ne, mi ćemo sami napisati ako neće Albanci. Prvi put to čujemo. Sad, da li, šta će se desiti, vidjet ćemo. Ajde da vidimo. Ali do sada nisu oni uopšte izgovarali te rečenice. A neko ko predstavlja State Department, kad nešto izgovori, to ima, ima težinu. To je ipak super sila koja ne mora to da izgovori. Znači, oni su mogli i dalje da ignorišu. Godinama unazad su ignorisali zajednicu srpskih opština, prebacivali su lopticu Evropljani ovima, Albanci Evropljanima, Evropljani Amerikancima i tako nekako išlo u krug. Albanci su to ignorisali, onda Evropljani kažu pa trebalo bi, ali ne znam zašto, eto, kao neće Albanci. Dobro, i sve te odgovore smo čuli i evo sada i gospodin Beriša spomenuo šta je rekao i Rašić povodom zajednice srpskih opština, ali volila bih i to malo kasnije da prokomentarišemo, ali da uključimo sada u razgovori doktora Milana Ivanovića, načelnika odeljenja za plućne bolesti kliničko-bolničkog centra Kosovska Mitrovica i bivšeg predsjednika Srpskog nacionalnog veća Severnog Kosmeta. Dobro jutro, nadam se čujemo. Dobro jutro, čujemo se. E dobro, ja bih prvo volila od vas da čujemo, budući da ste tamo na licu mesta, kakva je trenutna situacija u našoj južnoj pokrajini. Ima li straha nakon svih ovih dešavanja uoči praznika ili, kao što smo rekli, se situacija malo smiruje? Pa možemo da kažemo da se situacija malo smirila, ali ima dosta onih koji ne daju da se situacija smiri. Tako da nasilje ipak ide u kontinuitetu, ne prođe maltene ni par dana, a da se ne desi neki novi incident, neki novi napad na Srbe, neki novi zločin nad Srbima. I vidimo da i statistički podaci govore o tome, prošle godine je u odnosu na prethodni period, prethodnu godinu bilo 20% više nasilnih akata nad Srbima. Ove godine čini mi se da ta frekvencija još i raste, što govori o nastojanju Albanaca da stvori nepodnošljive uslove za život Srba, ali i o nervozi Albanaca zbog ipak neostvarivanja njihovog plana o definitivnom etničkom čišćenju i na severu Kosova i Metohije, posle čega bi oni imali jednu etnički čistu teritoriju i verovatno smatruje da bi na taj način progonom Srba, etničkim čišćenjem Srba, genocidom nad Srbima rešili svoje probleme i pitanje Kosova i Metohije. Dobro, ali kada je sve to tako kako kažete, koliko se onda Srbi u ovom trenutku osjećaju nebezbedno i na severu i na jugu pokrajine i da li uopšte oni u ovom trenutku imaju nadu da KFOR može da ih eventualno zaštiti od novih napada? Pa mi imamo jedno 20-godišnje iskustvo za sobom. Praktično međunarodna zajednica, taj zapadni deo se stavio na stranu Albanaca. Tako da, kao i danas, kada se Srbi sa severa posebno proglašavaju kriminalcima i kriminalizuju, ista situacija je bila i ranije pre 15-20 godina. I tada su Srbi bili kriminalci i tada smo mi koji smo bili na čelu tih institucija, naših institucija, srpskih institucija u zdravstvu, u obrazovanju, u lokalnoj samoupravi, proglašavani kriminalcima, teroristima, trgovcima, švercerima, nafte, optuživani za napade na njihove kosovske institucije, za paljenje granica, za rušenje albanskih kuća, za ugrožavanje života pripadnika međunarodne zajednice. Tako da vidimo da taj model se ponavlja. Interesantno je da su i tada bili neki Srbi koji su optuživali posebno Srbe sa severa za kriminal, koji se i danas pojavljuju poput pomenutog Rašića, njegovih savjetnika i drugih
koji su čak osim ove iritantne izjave o zajednici, Rašić je spomenuo tada da je njegov otač bio na Kosovu u onoj kampanji kada je govorio na albanskom sa albanskim manirima. I onda ne možemo mi verovati tim bezbednostnim snagama. Može se reći da je KFOR, odnosno NATO pakt, eto nešto profesionalniji od drugih, ali oni su ipak iz zemalja koje su priznale nezavisnost Kosova. To su snage NATO pakta i primarno je kod njih ostvarivanje njihovog cilja, odnosno da ta njihova nezavisna država, to njihovo čedo zaživi, a jednostavno pravo, sporazum i briselski rezolucija, kumanovski sporazum su u drugom planu, da taj način interesi Srba jesu ugroženi i pored toga što bi ovo trebalo da budu snage mira, snage koje treba da garantuju bezbednost i mir, oni to očigledno ne žele da ostvare. Jasno. Hvala vam, doktore Ivanoviću, na uključenju u našu emisiju. Mi ćemo razgovor nastaviti ovde sa gostima u studiju. I osvrnula bih se na još nešto što je rekao ministar Dačić. On kaže da ne može da prihvati da kada razgovara sa drugim ministrima spoljnih poslova, što se stalno insistira na pitanju rusko-ukrajinskog sukoba i traži se Srbija izjasni po pitanju Ukrajine i uvođenja sankcija Rusiji, a onda kada dođe do pitanja Kosova i Metohije, koje je negde za neke upravo vrlo slično kritično pitanje, o tome ne žele da pričaju, odnosno o rešavanju tog pitanja. Kako vidite onda te dvostruke standarde? Mi smo zapravo navikli na te dvostruke standarde. Kad god se došlo do nekog, blizu nekog rešenja koje je podrazumevalo realizaciju briselskog sporazuma, vašingtonskog sporazuma ili bilo kog drugog, jer ima ukupno oko 33 sporazuma koji su do sada postigli, onda se pojavljuje novi predlog novog rešenja, kao što imamo sad francusko-nemački predlog rešavanja krize. Što ukazuje na činjenicu zapravo da Zapad, konkretno Vašington, London, Berlin, ne žele da se dogodi mir na ovim prostorima, jer su svesni činjenice da su napravili nešto veštačko na ovom prostoru koji nema budućnost ovakav u tandemu, odnosno u principu ono što su oni stvorili. A vezivanje kosovskog pitanja sa Ukrajinom i Rusijom, zaista to nema, potpuno su dva različita i odnosa, potpuno nešto što nama kada se ukida deo teritorije, to je normalno. A vidimo da insistiranje da Rusija vrati ono što je zauzela ili već u kom pravcu ide aneksirala i proglašavanje, to je nedozvoljeno. Prema tome, taj dvostruki aršin negde gde Amerikancima i Nemačkoj konkretno, jer tu je veći, čini mi se da je veći problem kod Nemaca i Britanaca, više nego ova. Ovo što gospodin Radun govori o većoj realnosti prisutne kod Amerikanaca ukazuje opet na činjenice. Čini mi se da su oni shvatili u koji ćor sokak su ušli. Jer vidimo situaciju kad god se nešto dođe do nekog usijanja, pored napora predsjednika Republike u više navrata i pred samo Novu godinu je pokazao zapravo koliko je čvrst i koliko je stabilan i koliko je miran. Jer pokušaj da uvuku Srbiju na take odluke kao što su očekivali da će predsjednik Republike se odlučiti da zauzme sever ili već nešto, zapravo je samo, a videli smo tu da je Honvijer taj koji u tom zadnjoj sekundi interveniše, to je dokaz da Srbija treba da se više okrene ambasadoru Hillu, bez obzira kako ja mišljenje imam o njemu i njegovoj ulozi 99. godine koja je bila dok je bio ambasador u Makedoniju i šta je već tada radio. Čini mi se da je prava adresa Vašington i sa Vašingtonom, jer i od ove posete koja se odigra... I mislite da oni
mogu da promene te davno zacrtane ciljeve. To je nešto što ima odluku, nešto što može da donese odluku. I drugo, ne samo što donese odluku, već vidimo, što kažeš, Nemci podržavaju Kurtija u njegovom turizmu, ratno huškačkoj politici, provociranja sukoba, daju mu prostor u medijima, podržavaju, on govori, treba Nemci da dođu u većem broju na Kosovo. Vidimo tu neku sad bliskost Berlina prema Kurtiju, pa i Londona. Njima očigledno ne odgovara mir i stabilnost ovde. Oni žele nekako nešto, možda ne u ovom momentu sukob, ali nešto da tinja konflikt koji može da se po potrebi... Taj neki sukob s kojim bi oni upravljali. Dobro, koji može po potrebi da se, ne znam, za 5-10 godina pokrene, na primjer. Dobro, ali sa druge strane, negde na samom kraju Evrope, Recep Tayyip Erdogan kaže da će Turska aktivno raditi na ublažavanju ovih tenzija između Beograda i Prištine, pa kakva je trenutna uloga Turske? I oni imaju očigledno tu onda konstruktivnu ulogu, ako je ta politika takva, zato što Turci žele da imaju ovaj prostor kao jednu ekonomsku zonu koju oni investiraju i nešto što je obezbeđeno, ima transport i roba i turista. Turisti evropski idu u Tursku, robe turske idu u Evropu, mnogo Turaka radi, živi u Nemačkoj. Znači, njima je ovaj prostor važan put za Evropu. Ta zelena transverzala Turska koja želi da završi, koja se kretala, zapravo ona podrazumeva i Prizren, i deo Kosova, Novi Pazar i izlazak u Bosni i Hercegovini, konkretno prema Sarajevu. Prema tome, jasna je uloga Turske. Turska bi želela i taj odnos koji su uspostavili Erdogan i Izetbegović, nije on uspostavljen tek tako, a ona pokušava u ovom trenutku da ovlada tim prostorom i samim time znači da se pokaže kao jedan od bitnih faktora na međunarodnoj političkoj sceni, jer vidimo koliko je njihovo angažovanje u odnosu prema Rusiji i Ukrajini. Ali isto tako, Turska kada bi želela da ima tu ulogu koju želi da predstavi, morala bi malo da stane sa naoružavanjem kosovsko-bezbednosti snaga, jer je uopšte evidentno. Ali hajte, ja kažem, više puta sam naglasio, oni se ponašaju s jedne strane kao pravi trgovci, jer to im je u krvi, ali s druge strane opet pokušavaju da budu mirotvorci. Ali te dve stvari ne idu. Ako vi naoružavate sa teškim naoružanjem i obučavate kadrove kosovskih bezbednostnih snaga, onda to nije baš... Su to neki dvostruki rešeni. Oni recimo isto tu stvar rade i Ukrajini. Daju barjaktare Ukrajini koji uništavaju rusku tehniku. A mole Rusiju za gas. A s druge strane kao prijatelji su Rusije. Dobro, oni su u NATO. Da, jasno. A istovremeno su u NATO, a posrednici su između Ukrajine i Rusije. Znači, igraju na više strana i možda se i preigraju. Možda to nekom ne deluje ni ozbiljno, ni koherentna kao jedna politika, ali ovo što si rekao zapravo je suština. Oni su trgovci uvek i bili i oni trguju na sve strane. E sad, to je Turska, tako je morate prihvatiti, ona je takva. Ali, kažem, imaju ovde neki destruktivni ulogu. Evo, vidim tu Nemačka direktno podržava Kurtija u tim svojim, da kažemo, ekstremističkim istupima, napadima na Srbe, ugrožavanje bezbednosti Srba, pre svega Nemačka pa i Britanija, a vidim u State Department njihove izjave su skroz drugačije, da kažemo. Jasno. Hvala vam puno što